Mogu da kažem da je opštinska izborna komisija svoju sednicu u novom sastavu, znači u sastavu koji je određen od strane Skupštine, opštine Šid održala već u ponedeljak, znači na toj sednici smo usvojili poslovnik o radu, nova komisija traži novi način rada i mi smo se kroz taj poslovnik opredelili da zaista sve ono što je do sad možda bio manjkavost u ranijem poslovniku, ranije komisije ispravimo. Osim toga, danas je sednica održana ponovo, znači s obzirom da su raspisani izbori i za skupštinu odbornika opštine Šid, mi smo se opredelili da odmah uradimo sve ono što je planirano za početak, kažem, onoga što nam predstoji, a to je da donesemo odluku kojom smo utvrdili obrasce potrebne za predaju svih onih zainteresovanih koji uz izborne liste svojih kandidata za odbornike žele da imaju uvid šta je to potrebno uz te izborne liste priložiti. Znači, uz te obrasce koji su vezani, znači, za podnošenje izbornih lista, usvojili smo i sve ostale obrasce koji će biti potrebni u toku sprovođenja izbornog postupka, znači, bukvalno sve do onoga dana kada će se budu izdavala uverenja o izboru za odbornika. Sva ta dokumenta, uključujući, znači, samu odluku, biće objavljena na našoj web stranici opštine Šid na posebnom delu koji će biti posvećen radu opštinske izborne komisije, a isto tako u našem glasilu službenu listu opštine Šid. Uz ovo doneto je i uputstvo o radu na sprovođenju izbora, znači praktično da bi svi oni koji žele da se upoznaju sa malo, da tako kažem, konkretnim radnjama i onima šta će se dešavati u toku izbornog postupka, da imaju mogućnost da to urade, a s druge strane to je nama kao izborne komisije neki podsjetnik koji je vezan i za zakon o lokalnim izborima i za zakon o izboru narodnih poslanika i za ostale propise koje je primenjeno, pošto znamo da se ovoga puta radi o koordinisanom izbornom postupku, znači izboru koji je dosta vezan i za republičke, odnosno parlamentarne izbore, tako da određeni i rokovi i radnje i telo koje vrši u okviru izbornog postupka veliki deo posla, to su birački odbori, će biti imenovan od strane Republičke izborne komisije, a mi smo ti kao opštinska izborna komisija da sve to propratimo i kroz naše uputstvo i da, kažem, praktično pratimo korake i te neke smernice Republičke izborne komisije. Uz to, normalno da je usvojen i rokovnik o radu, kažem, koji je isto tako vezan dosta za ono što donosi Republička izborna komisija, kažem, zaista u ovakvoj situaciji sve je, da da kažem, predodređeno nečemu što se zove zakon o izboru narodnih poslanika, koji se u svakom slučaju primenjuje u svim situacijama kada zakon o lokalnim izborima nije neku materiju regulisao.